Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oči i majko. Tako već ona pesma kaže, jeli. A mi sutra očekujemo tu bajku da nam se konačno desi. Sutra su izbori. Ko zna koji, koji nam ulivaju neku, meni se opet čini lažnu nadu. Ja mislim da mi ni sa ovim izborima, kao ni sa svim onim prethodnim, nećemo ništa dobro dobiti. Da će bagra ostati na vlasti, da će narod i dalje patiti i grcati u dugovima, a ovi baš pritisli, baš su pritisli sa svim mogućim dugovima, pritiskaju gde god mogu. Ne bi li što više ljudi uterali u svoj tor. Ali ima ljudi koji nisu spremni na to. Ima ljudi koji su spremni na prihvatanje. Pod bilo kojim uslovima. I uz bilo koju cenu. Znači, evo, ja sebe smatram jednim od tih. Da. Dugo, dugo, stvarno dugo živim na ivici. Snalazim se, ali uspevam. Preživljavam, opstajem. Nisam gladan, nisam žedan. Sve sam do sada uspevao da izguram bez problema. Međutim, sada stižu neki dugovi koji su iskopani ko zna odakle. Oni više nikakvih pravila nemaju pri naplati tih potraživanja. Mi stižu, na primjer, kazne za parkiranje, a nije mi stiglo na kuću nikakva opomena, niti bilo šta da platim. Znači, ne postoji nikakav, kako da vam kažem, ranije je bilo kad su uveli ove smradove od vozila koje slikaju okolo, pošalju bar onaj list A4 sa fotografijom i kaže taj dan si parkirao tu i tu i dođeš na 5000. Sad mi to. Odjednom dobijem dva pisamceta, prekršajni sud u Beogradu, izvolite, kazna od 5000 vam je zamenjena zatvorom od 5 dana, dođite da vam zakažemo termin u Padinjaku. I tako to sad funkcioniše. Znači, postali smo jedna potpuno bezakona država, jedna država koja uopšte nema, čak i na tom najnižem nivou, znači na tom nivou prekršaja, ne postoji red. Kako da vam kažem, Nemci imaju, imali su tog svog von Bismarcka, koji je rekao red radi disciplina, kako su naši to preveli, a u stvari nije on tako rekao, on je rekao reda mora biti. E, sad taj red mora da važi i za jednu i za drugu stranu. Znate, taj red mora da važi za mene, da ja imam obavezu da se držim tog reda koji je propisan, ali i onaj koji propisuje taj red, prvi mora da se drži svega toga. Znate, i onda ja recimo tako stojim pre 2-3 godine je to bilo. Stanem na semaforu, pored mene staje policijsko vozilo. Unutra dva policajca u uniformama i ja sad otvaram prozor i mašem im da spuste prozor. I kažem ovom jednom koji sedi na suvozačkom mestu, kažem, prijatelju, ti nisi vezan. Ti se voziš, a nisi vezan. Kaže, ja sam u službenom vozilu. Da vidim koja je razlika. Zakon je isti i za tebe i za mene. Da li si u službenom ili privatnom vozilu, moraš da budeš vezan. Ako si u vozilu. A rekao, taj tvoj kolega priča telefonom dok vozi. To je službeni razgovor. Nema službenog razgovora. Nek zaustavi vozilo, pa nek priča. On predstavlja istu opasnost u saobraćaju kad govori, pa priča mobilnim telefonom kao i ja. Zašto? Misliš da je on bolji vozač od mene? Ne. Imam 40 godina vozačkog staža. Sasvim dobro se snalazim za volanom. Tako da, znate, moramo prvo te neke stvari da rešimo i onda možemo da očekujemo da ćemo i imati neki koliko toliko korektan odnos u samom izbornom procesu. Ali, nažalost, izborni proces čak ni on nije onaj koji odlučuje o tome ko će biti i šta će biti. Prihvatajući svojevremeno početkom 2000. godina tu izvesnu nevladinu organizaciju CESID, Centar za slobodne izbore i demokratiju,
Mi smo polako ušli u taj informatički sistem koji je kontrolisan negde na zapadu i koji u stvari nama određuje sudbinu. Da li ste ikada primetili da prvi rezultati izbora koje vi imate priliku da vidite i saznate i tako dalje, budu već između 9:30 i 10 uveče. Pa ste birali što se zatvaraju u 8 sati. Ja sam više puta bio i predsednik biračkog odbora na biračkom mestu i zamenik predsednika, koji imaju praktično ista ovlašćenja i obojica moraju da budu do samog kraja tu. Ja odgovorno tvrdim da u Beogradu ni na jednom biračkom mestu ne mogu da se znaju rezultati pre 10:30 ili 11, pod uslovom da sve protekne glatko. Znači, ja obično ne protekne glatko. Obično negde ispadne neki višak listić koji je loše prebrojan ili ovo je sporan listić, ovi kažu to je važeći, mislim, je li njihov čovjek u pitanju, ovi drugi kažu da to nije važeći listić, mora se poništi, pa se onda vodi rasprava oko svega toga, ovo može, ovo ne može, ovo vam... Gubljenje vremena, znate. Onda, kad se sve to isprebroji, kad se sve to složi, popakuje po kovertama, izlepi, ispiše koliko kojih ima listića, onda ide popunjavanje zapisnika. I to popunjavanje zapisnika traje i to taj zapisnik mora da potpiše 6 članova biračkog odbora. Znači, sve to zajedno kad završite, onda sve to morate da spakujete računajući i ono sve što vam je dato kao materijal koji ćete koristiti na biračkom mestu. Znači, počevo od onih sprejeva i lampi, do hemijskih olovki, do, naravno, biračkih spiskova, podrazumeva se, to mora da se vrati, onako potpisano i to. I dok vi to sve završite, spakujete u te bele ogromne vreće, dok to utrpate u neki auto pod uslovom da imate auto, znači, dešavalo se ljudima i da idu gradskim prevozom, ali o tom potom nije bitno. Znači, jedna krajnje neorganizovana stvar po meni, to bar tako je bilo tamo negde do 2010. godine, dok sam se ja aktivno bavio tom iluzijom zvanom politika u Srbiji. I kad dođete na kraju u opštinu, vi budete neki 67. po redu. Znate, ali imate, ja ne mogu tačno se setim, ali mislim da je Zvezdara imala, ne znam, lupiću, ali moguće je čak i stotinak nekih biračkih mesta. To nije izborna jedinica, znači izborna jedinica može da bude podeljena recimo na dva biračka mesta. Tako da biračke mesta ne određuju broj izbornih jedinica na određenoj opštini ili teritoriji i to je jednostavno to. Vi ste 67. na redu, a onih 66 pre vas, oni moraju da uđu unutra, da izvade sve, da ponovo pokažu šta je prebrojano, kako je prebrojano, sve da obrazlože, da predaju primjerak zapisnika tamo, drugi ostaje kod predsednika, koliko se ja sećam i tako dalje. Nisam dugo bio u toj priči, pa sad onako po sećanju otprilike. Znači, dešavalo mi se da završim u 1, u 2, u 4 sata sam jednom čak završio tu svoju priču, jer smo tamo imali baš neku spornu situaciju. I hoću vam reći da to nije ni malo jednostavno i da taj CESID nema pojma da može u 9:30 da zna, a kamoli u 9 da zna kakvi su izbori. Kaže, to je na osnovu reprezentativnog uzorka. Nemojte mi pričati, lokalno se mnogo razlikuju izbori i sami smo videli da sada, evo, mislim, kad je bilo ovo u vezi sa ovim izmenom Ustava, referendum, jeli, sami smo videli da je Beograd bio apsolutno ne za promenu Ustava. Naravno, to je posle preoblikovano i naravno niko nije reč rekao po pitanju toga. Svi ovi koji će izaći na ulice, mi ćemo to na ulici da rešavamo, mi ćemo njih da maknemo, samo nek probaju da pokradu. Ovo je čovjek bre dobio sa 22-23% izašlih na taj referendum, dobio ono što je tražio i završio posao. Znači, nije on dobio taj referendum, ja sam 100% uveren kao i vi, u ostalom, ali jednostavno
može mu se, znate, referendum dobije onaj ko ga organizuje. Isto tako, i Stalin je rekao, znate, ne dobija izbore onaj ko je bolji i ko je dobio više glasova. Ne, izbore dobio onaj ko broji glasove. Znači, a mi nismo ti koji brojimo glasove. Taj koji broji glasove se zove CSID. I postoji sad, koliko sam čuo, još jedna nevladina organizacija koja je u sinergiji, da kažemo, sa tim CSID-om. A ja bih vas zamolio da odete na sajt tog CSID-a i da odete na... ima tamo oni tabovi gore, pa tako, pa ne znam kako oni to zovu, nisu sponzori, nego ko nas finansira ili tako nešto. Kliknite tamo i pogledajte spisak. Pa to je, ljudi moji, katastrofa. To je sve jedan do drugog srpski neprijatelji koji su se pokazali i za vreme ratova 90-ih, i u vreme bombardovanja, i u vreme posle proganjanja Srba za genocid u Srebrenici i tako dalje. Znači, to su sve ti zlikovci koji drže ove razne nevladine organizacije po Srbiji. Ovde su se sabrali i svi daju pare za taj CSID. Pa zašto je taj CSID toliko bitan? Pa ste prvi direktor tog CSID-a ili kako se već zove šef koji je bio tu kad je to sve počelo, koji je praktično postavio sistem na noge, Marko Blagojević. Marko Blagojević je posle za nagradu za dobro obavljen posao 2014. godine, kad su bile poplave one Obrenovac i okolina, sećate se, dobio mesto nekog koordinatora za saniranje štete i šta ja znam tamo. Znači, mesto koje je izmišljeno za drpanje para. Znači, on je tu dobio svoj deo kolača i onda je lepo primljen u trilateralnu komisiju. Znači, on je sad jedan od, da kažemo, srpskih, mada meni je to mučno kad za takvu osobu treba da kažem da je srpskog roda i porekla, on je sad jedan od srpskih članova trilateralne komisije. Ne treba dalje da vam pričam. Svi oni koji su ostali iza njega tu u CSID-u i svi se oni nadaju takvom usponu u karijeri i svi se oni nadaju da će oni jednog dana biti veliki brat. Sad ovako, izaći ili ne izaći? To je pitanje sutrašnjeg dana, odnosno dana, izbornog dana. Ja dugo nisam bio za to da se izlazi na izbore, jer jednostavno samim izlaskom na izbore, kakav god rezultat bio, vi dajete legitimitet toj vlasti koja se zna ko će biti. Znate. Ovog puta nisam siguran da će to proći, jer nešto se šuška okolo da je jedna velika strana sila uplela se u celu priču i da će ishod ovih izbora biti nešto drugačiji. Te stoga smatram da, mislim, dovoljno je da ti neki stranci se upletu u taj informatički sistem koji određuje kakvi će biti rezultati izbora i da im samo preseku žicu na pravom mestu i oni više su pogubljeni. Oni onda moraju da broje glasove, oni onda moraju da prihvate zapisnike koje smo im mi dali sa biračkih mesta i oni moraju to da uvaže i da prebroje onako kako treba. I vi to možete, to se čuva godinu dana, koliko se ja sećam. Znači, vi godinu dana možete da odete i da tražite proveru glasačkih listića sa biračkog mesta tog i tog na opštini Zvezdara, na primjer. Sada mislim da je došao trenutak kada treba izaći na izbore, kada treba zaista biti snažan toliko i ići, mislim, nekad i protiv svojih principa učiniti nešto da bi eventualno uspeli da tu stvar malo ubrzamo, da pokrenemo i da vidimo. Vidite, malo pre sam video negde na netu tamo da je ispred gradskog odbora beogradskog Srpske napredne stranke su postavljeni stubići onim čeličnim, kao protiv parkiranja, jeli? Pa što baš danas? Šta je to sad sutra? Šta će tu sutra da se dešava kad oni sad tu zabranjuju i da brinu se da neka kola slučajno ne
se ne zalete i tako dalje, tako da. Ne mora to ništa da znači, znate, ali eto meni to onako nešto je signaliziralo da tu možda nešto se naslučuje. Ovaj ministar Vulin je pričao kako oni imaju sve informacije, ko je to, koja je to strana zemlja, kako su organizovani, koji su ljudi u pitanju ti koji će doći ili koji su već tu, koji treba da sprovedu u delo tu akciju. S tim što čini mi se da je na lošem putu, jer on ovaj, smatra da će to biti neki ovaj nasilni prevrat. Ja pre mislim da će to biti informatički prevrat. On bolje ne gleda malo u računar i neko ovaj, taj njegov ovaj, tamo odeljenje to za visokotehnološki kriminal, neka oni malo odrade svoj posao, ako budu znali. Ja uvek postoji bolji od njih, a ovaj, jel ne mogu oni da se nadaju da budu, Bog zna kako, dobri, ali nešto ono, koliko ja znam, oni nemaju neku, Bog zna kakvu opremu da bi mogli se suprotstave nekim ozbiljnim ovaj, profesionalnim hakerima koji to rade onako rutinski i koji stvari rešavaju onako levom rukom. Znači, izbori koji su možda čak i tempirani, ta, da li da budu u ovo vreme, mislim, znate kako, tenzija se osjećala već jako dugo, po pitanju, sad se malo prebacujem na Ukrajinu. Ovaj, tenzije su tamo već jako dugo postojale, postojale su te neke i nagoveštaje da bi moglo da dođe do te vojne intervencije, da li će biti, hoće biti, neće biti, i na kraju je to krenula, ta vojna akcija. Sad, kad čovjek posmatra šta se tamo događa, suština cele priče, čini mi se, uopšte nije u, ovaj, u tome da oni hoće nekakve teritorije tamo i šta ja znam, oni samo hoće da se vrate prava ruskom narodu, da ruski narod dobije ovaj određeni visoki stepen autonomije, pa do i do toga da se otcepi od Ukrajine, da li sa pripajanjem Ruskoj federaciji ili bez pripajanja Ruskoj federaciji, ali u svakom slučaju da se to preoblikuje i da tu Rusi opet imaju veliki uticaj i da ne dozvole naravno da NATO više ni jednom čizmom svojom ne zgazi na ukrajinsku teritoriju. To je neka prva faza koju ja mislim da će biti relativno brzo odrađena, a vrlo interesantan deo priče je i ovaj sa ovim laboratorijama koje su tamo ovaj, pronađene i šta je sve u njima pronađeno i sva ta dokumenta i to nešto, delić, mali delić od toga smo mi videli. Ali kažem, nemojte da mislite da su to Rusi upali pa otkrili. Ne. Ja sam od Rusa pre 2 godine čuo za to. Meni su oni rekli pre 2 godine da postoji 20 BSL-4 laboratorija koje su u izgradnji ili su izgrađene na teritoriji Ukrajine. Meni je, kažem, opet to delovalo sumanuto, jer zašto bi nekom trebala tolika količina tako ozbiljnih laboratorija, koje veoma skupo koštaju, da vam kažem, to jako skupo ovaj, za napraviti. Ali, eto, ispostavilo se i taj drugi deo priče koji mi je tada saopšten, a to je da je ovaj virus koji hara sad svetom još uvek napravljen u Tbilisiju u tom institutu Lugar. Pa ispostavilo se da je sve to sad tačno, znate. Ako je sve to bilo tačno i pre 2 godine kad sam ja to znao, to znači da su Rusi i pre 2 godine znali za sve to. A onda ja postavljam pitanje, a šta su čekali 2 godine? Znate, cela priča dobija jednu mističnu crtu koja je meni poprilično nejasna. Znate, ako vi već hoćete da spasavate svet, ako vi već znate gde je, šta je i kako je odrađeno, zašto ste pristali da sprovodite to u delo? Zašto ste pristali da taj virus hara vašom teritorijom? Zašto ste pravili vakcine protiv toga?
vakcine koje su takođe neproverene, neispitane, jer nije bilo vremena. Ja vas podsjećam samo da je ruska vakcina prva vakcina koja je napravljena. Znači, prva je vakcina koja je napravljena je Sputnik bila. E, sad, zašto su oni prvo pristali pa su onda odustali, to je pitanje. Ja bih volio da znam odgovor na to. E, a ako zaista sad rade to što kažu da rade, znači da rasturaju te laboratorije, da raskrinkavaju celu tu priču, to samo može značiti, ako su zaista iskreni u tome, da od COVID-a za mesec ili dva dana neće ostati ništa. Znači, cela ta priča će morati da padne u vodu. Kad jedna ozbiljna država, kao što je Rusija, izađe sa dokumentima, izađe sa istraživanjima, izađe, to više ne može niko da ospori i da kaže to je fejk. Nije to to. Ne, lažu vas, nema, pustite to, to su nameštaljke koje se proturaju po netu, to su gluposti, to nije tako, slušajte i gledajte ozbiljne ljude, šta oni pričaju, šta oni rade i kako oni barataju negde sa tom krizom. U stvari oni ne barataju, oni manipulišu, jeli. Ali ja bih voleo da vidim sada da je u Rusiji zaustavljena epidemija, da u Rusiji više nema ni jednog obolelog i da u Rusiji više niko ne dobija vakcine. E, kad to budem čuo i kad to budem video da je javno objavljeno, ja ću da kažem bravo. Bravo, braćo Rusi, vi ste napravili pravu stvar za čovečanstvo. Sve dok toga nema, meni i dalje to čas liči na neki ozbiljan rat, a čas mi liči na neki dogovorni rat koji je napravljen da bi se opet neka šesta stvar sprovela u delo. Tako da kažem, vrlo sam ambivalentan po tim pitanjima. Ja ne mogu da kažem ni da ni ne, a opet s druge strane nemam ni dovoljno materijala, jer kažem, još uvek nisam dovoljno ušao u sve te priče da bih mogao da izvodim nekakve ozbiljne zaključke. Za sada još uvek ću ostati uzdržan, ali radim na tome da vidim gde smo, šta smo i kakva nam je perspektiva. I opet vam ponavljam, čim budem nešto saznao, ja ću vam svakako to servirati putem ovog kanala i vi ćete to znati, mislim, moja saznanja ću preneti tako da ćete i vi to znati šta se događa. E, sad je malo teže i sad su malo zatvoreniji ti kanali koji su bili ranije poprilično dostupni i otvoreni. Sada to već malo teže ide, ali nadajmo se da će biti bolje uskoro. A prvo se nadajmo da će sutra ipak nešto dobro da se desi. Tako da, ja sam sada slobodan za bilo kakve akcije. Ukoliko imate nekakve ideje, ukoliko imate neke dobre zamisli i to, javite se tu u komentarima. Ja sam već jednom ostavljao svoj mail, ljudi hoće da me kontaktiraju, onda se ispostavi da na kraju niko ne pošalje nikakav mail ili ih jednostavno mrzi. Ne bih objavljivao svoj telefon javno, baš toliko, ali svakako mi pošalje mail, svakako ću mu dati telefon u tom mailu, pa možemo i da sednemo negde i da se lepo popričamo i da vidimo šta dalje činiti i kako na pravi način reagovati u ovakvim situacijama. Ono što i dalje tvrdim i što mislim da je neka budućnost bliska, a to je da ćemo imati problema. Da ćemo imati problema sa hranom, da ćemo imati problema sa energentima. Nismo mi izolovano ostrvo, znate, ako svi oko nas imaju problema, imat ćemo ih i mi, znate. Pazite, ta Ukrajina je bila žitnica svetska. Tako da, gomila zemalja se snabdevala žitom iz Ukrajine. To su milijarde i milijarde dolara su Ukrajinci zarađivali od žita. Sada su ta žitna polja preorana, ali ne traktorima, nego raznim projektilima, granatama i tako dalje, tako da bojim se da
ovog leta od ukrajinskog žita neće biti ništa. Tako da, ako to bude svet uskraćen za to ukrajinsko žito, ako svet bude uskraćen za ruski gas i rusku naftu, to će se itekako odraziti na svaki segment naših života. Jer kažem, nismo mi izolovano ostrovo, mi smo deo tog sveta i opet vam kažem, pokušajte da shvatite da mi živimo u tom svetu i da smo mi deo jedne ogromne svetske porodice čestitih ljudi, ne onih zlobnika koji nam sve ovo serviraju i sve ovo nam rade što nam rade, i da mi, kao jedna ogromna porodica, mnogo, mnogo, mnogo veća nego što su oni, imamo mnogo, mnogo, mnogo veću snagu i da mi možemo da se izborimo sa njima i da mi možemo da im vratimo loptu na njihovu polovinu terena i da možemo da ih pobedimo bez većih napora. Pogotovo u ovom trenutku kad je sve klimavo, kad se sve ljulja. Kad se sada, pre dve godine sam rekao da se sistem naš u Srbiji ljulja, taj sistem se i dalje ljulja, ali svetski sistem se sad još gore ljulja nego naš sistem. Znači, ajmo da iskoristimo trenutak, jer ovo je možda poslednji trenutak kad možemo da reagujemo. Upozoravao sam vas da ne treba čekati proleće, evo, dočekali smo proleće, dobro, tu je još nešto, nije se tu ništa još dešavalo, nikakve odluke, koliko ja znam, nisu padale oko tih agendi koje taj Klaus Schwab hoće da sprovodi preko Svetskog ekonomskog foruma. On to nešto stidljivo sad pokušava da progura, ali on sad mora da se primiri malo i da se zavuče malo u neku jamu dok ova gužva ne prođe, jer on je jedan koji je definitivno na listi za odstrel mnogima. Tako da vidite da više nema ni Bill Gatesa da se eksponira okolo. Vidite da sve te neke face koje su gurale ovu agendu koju smo doskora gutali, da su jednom nestali sa scene. Nema ni tog Faučija više da se eksponira ispred ekrana, pa i ovih naših domaćih, kao što vidite, sve ih manje možete videti. Tako da, ajmo da probamo da budemo pametniji od njih, ajmo da probamo da smislimo neku taktiku, da osmislimo čak i neku strategiju na duže staze, kako da se izvučemo iz svega ovoga, kako da na pravi način organizujemo vlast u ovoj zemlji. I molim vas, nemojte više, ovaj je četnik, ovaj je partizan, ovaj je Ljotićevac, ovaj je onaj, ajte to da ostavimo po strani, ajte to su neke istorijske stvari, neka se istoričari bave time. Ajmo svi sada za početak da budemo samo Srbi i ništa više. Znači, dovoljno je danas biti samo Srbin i imati dobre namere. Znači, svaki čovjek dobrih namera i koji je ove gore liste je dobrodošao u celoj ovoj priči. Molim vas, budite uz nas, budite uz mene. Ne želim da se preporučujem, nikada nisam želao nikakav vođa da budem, da se razumemo. Znači, moje političke ambicije su nikakve, ja ne želim da budem nikakav eksponent, niti neki funkcioner, apsolutno me to ne zanima, samo me zanima da ovaj narod konačno oseti malo nekog boljeg života. Ovo što priča, ovaj što servira na te vozovi 200 km na sat, pa čovječe, ja sam se u Italiji vozio 85. godine sa takvim vozom koji je išao 200 na sat i još je imao žiroskopske rešene vagone koji su se naginjali u krivini da vam se ne proske slučajno kafa kad malo brže uđe u krivinu. Znači, pustite te priče, vrhunska tehnologija, ovo je najbolje na svetu što postoji, ma kak je najbolje na svetu, najbolje na svetu već ide 600-700 km na sat, mislim. Pustite mitomana koji priča koje kakve gluposti. Želim vam sve najbolje i u iščekivanju Đurđeva dana da se mi lepo polako organizujemo, pa za Đurđevan jedan uranak da napravimo i da onda lepo u miru i veselju proslavimo konačno taj Đurđevan, ne 1. maj, nego Đurđevan. Znači, nemoj da mi ranite 1. maja, 1. maja lepo sedite kući i odmarajte, a onda ćemo 6. da napravimo uranak i da kažemo, e sad stvarno mi preuzimamo komandu. Neka tako bude.
Amin.